U sklopu rekonstrukcije ulice Miloša Obrenovića mi smo prethodne dve godine radili kišnu kanalizaciju. Taj kompletno posao iznosio 40 miliona i mi smo novim konkursima konkurisali za nastavak kišne kanalizacije da bi se kompletno taj sloj uradio, odnosno sliv kompletno i Karađorđeve ulice i ulice Heroja Jerković, da bi kompletno ta kišna kanalizacija koja je urađena oko bolnice imala smisla, tako da mi očekujemo do kraja godine te konkurse da vidimo šta ćemo dobiti i krenuti u realizaciju kompletno, znači i Heroja Jerković ulice i ulice Karađorđeva, gde ćemo rešavati kompletno sliv tog dela. Onda će ta kišna kanalizacija koju smo do sad uradili imali smisla, jer nove rešetke, novi slivnici će se uraditi u tim ulicama.